근데 소리 돼 이야 근데 이메 있어 벌써 미치서 야 근데 비싸네 벌써 근데 나네 나리 오래도 나 삶에 보여도 브라보 Zlato. Bravo. A kde sa ľudí to náče? Čo bu kúčiť? Myslím, že to obrú, čo bu kúčiť. Práve kapúta, pa sere noči na bomiete. A dobro, ne, a obrú, čo bu kúčiť práve kapúta, pa sere noči na bomiete. A dobro, šumí, ja do meče, zamišľa na veče, veče, kde da odmete. Meče sa ľudí? Meče sa ľudí, čo kancelujú. Več treči. Več Що готели води в Китан? Що готели води в Китан? І замішлено? І замішлено само чути. Мама се люти? Мама се люти, тата се люти. І всі мували. От кот постоє меді. От кот постоє пчела і меді. Меді пчела. Що? Меді пчела. Меді пчела. От кот постоє. Suze i veče, nismo videli ovakvo meče. Za tata čuti, mama čuti i svi su strašno napriknuti. Šta ćeš da radiš? Šta ćeš da radiš, ma? Ne, makajuj. Mama ga pita? Mama ga pita, kad više sasvim, sasvim požuti. A tek napadi je za drita, a meče čuti. Šta ćeš da radiš? Šta ćeš da radiš, mama mu veri? Ne, mama, joj, baka mu veri, kad sigurno gleda sasvim po meri. A meče? A meče čuti. Od jedno meče? Od jedno meče ljudi to rekao, šta ga je tako? Neću da spavam, neću da spavam, neću i tad... Zašto ne spavaju? Nesi mačka. Mačka. I ptica? I ptice iz nekdalčeg grava, zašto ne spava? A onda? A onda? Tiho, meče, tiho. Reče, baš mi je krivo što sam meč. Sad mama? Pod mama. Čuti, meče. Treba opet. Šta? Sad mama čuti. A zašto opet? Pa sad treba to da kažeš. I tata čuti. Tata čuti, mama čuti. I svi su strašno zabrinuti. Uzet ću, kaže. Uzet ću, kaže trotinec. Idem med decom već svet. Neću da spavim. Neću da spavim. Neću da spavim. Zašto ne spavaju deci mačka? Mesec. Mesec samo koče. Ide mi se žute opet samo kada. Pa te, pa sve na noći ne vode se. Rušo mi, ja do veče, da mi še do veče, kreće veče, gleda u zvezde. Neće da spava, gleda u zvezde. Jedno ptane, gleda u zvezde. Bravo, Zlato. Bravo, mali. Mama.